U godini na izmaku načinjen je značajan korak napred u razvoju agrara na području Kragujevca, pri čemu se izdvajaju orijentacije ka bespovratnim ulaganjima u selo iz gradskog agrarnog budžeta i postica jačanju udruženja poljoprivrednika. Čulo se tokom današnjeg prednovogodišnjeg druženja sa najuspešnijim poljoprivrednicima u regionalnoj privrednoj komori Kragujevac. Kruna svega jeste taj internet sajt. Pružili smo mogućnost svakom udruženju da se predstavi. Jednostavno želimo da i vi kao članovi udruženja imate svoj prostor na toj globalnoj mreži internetu. Ono što je posebna karakteristika agrarnog budžeta za 2009. godinu jeste da će sva sredstva, tih 117 miliona dinara, biti bespovratno usmereno ka selu, ka poljoprivrednim proizvođačima, da će se najviše sredstava izdvajati za one programe koji su od interesa za jednu širu grupaciju, za čitavo selo, za zaseok, za jednu veću zajednicu. To je nastavak započetih programa oko artijskih bunara i rešavanja vodosnabdevanja na selu, gde s obzirom na interesovanje ne možemo u 2009. godini da rešimo ni trećinu, da kažem, iskazanog interesovanja, ali to je nešto što planiramo da do 2012. godine rešimo, da svako naše selo, svako domaćinstvo bude obezbeđeno pijaćem vodom. Predstavnici udruženja poljoprivrednika, ne zanemarujući najave kriznih vremena, kažu da imaju ambiciozne projekte za narednu godinu. U sledećoj godini imamo u planu da radimo neki sabirni centar, jer mnogo nam tolerišu sa cenom mleka i morat ćemo da se opredelimo na udruženje. Uzimat ćemo pretežno mleko od udruženih proizvođača koji su udruženi u udruženju, članova udruženja, i onda ćemo pregovarati sa mlekarama. Koja mlekara izađe sa najvećom cenom mleka, mora da bude kvalitetno mleko, i računamo na tom da dobijemo malo i na ceni. Ovom prilikom uručeni su sertifikati polaznicima koji su uspešno završili kurs elektronske pošte, što treba da doprinese bržoj komunikaciji Unije udruženja sa članovima skoro 20 asocijacija poljoprivrednika na području grada Kragujevca.